Dobro veče. Eto, videli ste kako izgledala svađa Miljane Zole. Darko je prisustvovao, bio je uživo tamo. Evo, jedva trudi se sve vreme kako da ne zaplače. Kako se osjećaš kada neko tako priča o Miljani? Pa nije mu dobro, vidiš. Darko, daj Marmić, čekaj, stani. Aj, zusti samo. Nije zebanci. Daj. Pa mogu reklame neke. Pa, imamo još jedan highlight, ne možemo... Brate, šta se dešava? Koji žabac je koga kidnapovo? E, a meni je najurnebesnije u... Okej. Meni je najsmešnije u čitavoj ovoj priči to što je Zola navodno otet. I sad slušaj ovako. I traže se pare za otkup. A otkup košta 1.500 evra. Da. Mislim da prvo to. Dobro, za... Slušaj, 1.500 evra, ali Miljana ne sme... Miljani su zabranili da ona ode lično da pregovara s otmičarima i da vidi tu šta kako, koliko treba se plati i to. Nego je rečeno da se ide preko Zolinog menadžera Bobana. Koji je on najbolji prijatelj. Tako da on samo od Miljane treba da uzme te pare i on će se to da s otmičarima reši pa da Zola bude pušten iz podruma. Dobro si, on će jezik pravo. On će s otmičarima da se leši. Jer kad uzmu tih 1.500 evra, verovatno su planirali da odu negde da se oleše. Ali otmica je otkup 1.500 evra. Prepučujem za... I on je slao slike otet. Da. On je bio otet. Bravo, Ana. On je bio otet, ali je imao mobilni telefon na korišćenje. To su moderne otmice. Neki humani otmičari, mislim, da. Svaka čast za gospodu. I skromni, nada sve skromni, jer oni znaju da je muka danas. Kako gled, otec si, tu ćeš da blejiš neko vreme, dan, dva, pet, 12 sati. Evo ti telefon, malo vidiš šta ima na Instagramu, na Facebooku. Ali nemoj zoveš policiju. Da, samo policiju nemoj. Ne, policiju, ljubi te brat. Znači, nemoj praviš problema. Ne, ona možda izvede karticu, znaš, pa te samo prikače na Wi-Fi, pa sad ti surfuju na mrežu. Čisto da može story neki da znači, i to je to. Pa dobro. Realno. E, i poslije kad se neko pita zašto su oni nama omiljeni par, ne par, kako god hoćete, eto, baš zbog toga, znači, Zola otet. Mogu da zamislim reakciju od Marije Kulić kad je Miljana pozvala i rekla da je Zola otet. I da ona treba da plati. Joj. Ja zamišljam kako otmičari vezuju Zoli kanap oko nogu. Tu je trebalo dosta kanapa. Koliko im treba kanapa? Treba je sigurno 20 metra kanapa. Ne bitno, ko razume sveće. Ajde pogledamo i posljednji highlight da vidimo šta se to još dešavalo i da otvorimo ovu emisiju zvanično. 0677 300 300, zovite nas.